kada ja pakujem sudovu mašinu, stane sve. Pa to je zato što si ti pametan i spretan i jak. Evo, ja nikad ne bih umela ovako da složim. Najlakši način da postanete majstor za čišćenje. Ekspert rešenje kućne higijene. Probajte i ekspert sredstvo za čišćenje stakla. Samo kružnim pokretima skidaš svu prljavštinu.